Evo, ovo su neke potrošnje kiselnika. Naš fudbal, evo ja testiram dosta fudbalera, vam je ovo ovde, good, ok, između 50 i 60 mililitara kiselnika po kilogramu telesne mase. Pogledajte, very good i excellent vrhunski fudbal. Ako odete u Premier ligu, ne znam, Španija, Italija, pa neće da vas gledaju ako nemate preko 60. Zašto oni to kažu? Super majstore, znači ti znaš sve sa loptom, virtuosis, imaš šmeka, možeš da vidiš, čitaš, imaš sportsku inteligenciju, ali majstore ti ne možeš da trčiš 90 minuta. Šta ćeš mi? Znači, ovaj će da te uštopa, ovaj će da te iseče, ovaj će da te izbaci, znači bampujete u tom duelu, nećeš izdržati 90 minuta. Sve više ja testiram fudbalera koji idu negde preko, gde im je traženo pre nego što potpišemo, donesi mi izveštaj koliki ti je VO2 max. Znači, jedna od klauzula u ugovoru bude da vidimo koliki ti je VO2 max. Iako je, opet kažem, znači, fudbal dominantno anaerobni sport, ali je toliko postao zahtevan da treba da se ponavlja. Ja dugo nisam vidjela potrošnju preko 65 kod nas. A kad sam trenirala onomad, kad je bila FK Jagodina, pa te generacije Partizan, Zvezda, zaista u svakom ekipi, pa čak i u FK Jagodini, OFK Beogradu, pojavio se bar po jedan koji išao i preko 70. Pazite, preko 70, koliko se drugačije tad treniralo, to je bilo recimo pre 15 godina. Znači, pređe njih desetorica lagano preko 60. Znači, a ovo da se sad desi da imam čak petoricu u rotaciji od 30, maltene su jedva takli 50 ili su ispod 50, to se nikad u životu nije dešavalo. I zato jeste fudbal na tom, nažalost, znači, nivou i zato da kažemo ne možemo da parimo nekim ozbiljnijim evropskim, znači, ili svetskim, da kažemo, ekipama.